Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Evo ga ljudi, preko puta mene je crkva, vidite kako izgleda ovaj B&B, mnogo lepo, mnogo lepo, mnogo lepo. Ja sam oduševljen. Ovo je ono što je cool, oni se nedeljom, naravno, mole, nego idu u crkvu, izvinjavam se, i čuje se pevanje iz crkve, nisam ni znao da sam toliko blizu, ali mi se mnogo dopada ovo, sviđa mi se, znači kod njih vredi ono Bog, igra, hrana, ljubav ili ti seks, jel? Ne verujem da bi se ovo Nemcima svidjelo, a pogotovo našima, da se koliko je sad 10:20 ujutru ovoliko glasno čuju zvučnici crkve. Verujem da bi se Nemci mnogo žalili, čak zvali policiju na ovako nešto. Ali, meni ne smeta, mislim, pre neko veče, mislim da je petak bio, oni su ovde, baš preko puta mene, to je možda 2 metra od ovog ulaza praga mog stana, izvinjavam se, su tako pojačali muziku, uopšte mi nije bilo smetalo, ali stvarno mi nije smetalo, zato što su ljudi pozitivni, nije to ono pustiš muziku i uopšte ne pričaš sa tim komšijom ili nešto negativno, ili skoro su pozitivni, prijateljski nastrojeni, a i ko sam ja da se bunim u njihovoj zemlji, budimo realni. Okej, da probam dominikanski sendvič. Dominikanski sendvič, verovatno ništa posebno, sve to može da se nađe i kod nas, ali stvar je što hrana ovde ima mnogo drugačiji ukus nego u Evropi. Recimo u ovom sendviču imamo cheddar sir, evo kako oni to lepo upakuju, cheddar sir, imamo paradajz, to je sasvim okej, imamo piletinu i slaninu sa nekim sosom, mislim ne znam šta, neki krem, i šunka. Mnogo dobra kombinacija, svega i svačega ima. Sviđa mi se kako to lepo upakovano. Da, cena je od 3 do 4 eura. Ja mislim da je ovo jedan veliki sendvič, ali je podeljen u 4 ovakva mala dela. S obzirom da ima mnogo toga unutra, smatram da je ovo sasvim okej. Ne znam šta vi mislite. Ali da probam, inače, kao što sam i rekao, hrana ovde ima mnogo drugačiji ukus, mnogo jači ukus, mnogo lepši ukus. Piletina ima mnogo jači ukus, jeo sam skoro svinjetinu, ljudi, to je tako jako. Sve je mnogo bolje, ljudi. Nema toliko tih veštačkih aditiva, te hemije. Nema veze u kojem ste gradu kokoške trčkaraju po ulici. Naravno, ne ovim velikim ulicama, ali znate na šta mislim. Slanina je onako dobro ispečena, ali kao da imate nešto u ustima što ne bi trebalo da bude. Mislim, slanina je nešto tvrđa, piletina je blaga i tu je taj neki krem. I onda slanina je jedino što iskače. Ali vas tera da uzmete i drugi zalogaj, što je dobro. Znači, ovi sendviči ne stoje u radnji 2 dana dok se ne proda, taj fazon. Svaki dan sveže, imaju onako tople stolove i tu izbacuju, znači, piletinu, salate i svašta nešto. Piletinu sam jeo drugi dan odmah. Nemate pojma koliko je ukusno. Ja takvu piletinu stvarno ne znam kad sam jeo. U Nemačkoj sigurno nisam jeo takvu piletinu. Ok, druga stvar koju želim da probam jeste neki dominikanski kolač sa sladoledom i šlagom. Izgleda mnogo lepo, 75 pesosa, to je jako jeftino, stvarno jako jeftino. Znači, ako ste u B&B-u i ne znate šta ćete nešto slatko čisto da imate u frižideru, kupite 2-3 ovakva kolača i šta već i da. Mislim da je neka klasika koju imamo i mi ovo kod kuće. Ok, ovo mi izgleda kao u stvari kao muffin, ali
izmrvljeni mafin. I ovo prave ručno i prodaju u toj velikoj radnji. Evo nas Dominikana na krovu jednog Airbnb-a. Ovako oni suše veš, što je sasvim normalno po ovoj vrućini. Evo kako izgleda San Pedro de Macorís, prelepo, ja sam oduševljen, znači uživancija je nemoguća, probudiš se svaki dan pozitivan, nisi negativan, kao što je to stvar u Nemačkoj. Čekaj da vam objasnim samo kakve su ulice u Dominikanskoj republici. Ulice u Dominikanskoj republici su strašne. Retko koje ulice u gradovima da su dobre, bile su dobre u jednom gradu koji ja ga zovem Highway. Ja ga zovem Highway, ali se ne zove Highway, zato što oni to drugačije izgovaraju i ja stvarno ne mogu da se setim sad kako se kaže taj grad, ali evo pišem vam tu sa strane. Taj grad ima lepe ulice, deo grada Otra Banda isto ima dobre ulice, dok Boca Chica, La Romana i San Pedro de Macorís mnogo loše ulice. San Pedro de Macorís ima najgore ulice. Ja mislim ljudi, za malo da sjebem auto čoveku, prednju masku sam nekoliko puta udario, zato što ulice imaju te neke rupe koje su sa namerom napravljene da uspore vozila i imaju ležeće policajce koje ne možete da primetite po tom jakom suncu ili uveče, zato što nisu prefarbani nikakvom farbom, nego su normalne boje asfalta i onda vi to ne vidite iz prve, ne vidite odmah. Trebalo mi je stvarno dobrih 8 do 10 dana da se ja naviknem i da primetim šta je na ulici. I sad, naravno, dok sam vozio Boca Chicom, morao sam mnogo da vodim računa, ali više sam morao da vodim računa u San Pedro de Macorís gradu, zato što je stvarno, ulice su strašne, a kad već pričam o ulicama, vidjet ćete na snimku, nema znakova na putu. Nema znakova na putu, a pravilo desne strane ne poštuje niko. Šta više, tamo kod njih imaš drugačije pravilo, da veći auto mora da čeka na manji. Nije ono kao, znaš, auto koji je teži, recimo ima pravo prvenstva jer je veći, treba mu više prostora, mora sačekati da prođe, ne, oni čekaju na tebe. Ima tu dosta toga što je drugačije. Semafor. Kakav semafor, bre, pusti me semafora, druže. Ako je crveno, jebe se njima, oni prolaze kroz crveno i to je to. Oni prolaze kroz crveno. Ja sam bio u šoku, ja stanem na crveno, oni meni sviraju da ja prođem, druže. Kakav semafor, bre. Što je najjače, policija stoji pored njih, pored mene, iza mene, ide mi u susret i nikom ništa, niko njih neće zaustaviti. Kad budete vozili Dominikanskom republikom i kada budete se vratili kući bez da napravite jedan udes, bez da uništite vaš auto, možete se nazvati profi vozačem. Ja mislim da onda možete da vozite svuda. Jer ovo što sam ja doživeo, ja to nisam nigde nikada video, da jedan narod toliko ne želi da igra po pravilima. Mogu vam reći da sam jako lepo spavao i svaki dan sam se budio u 6 ujutru. Svaki dan sam se budio u 6 ujutru, uživancija, spreman sam da izađem napolje, sunce, lepo vreme, ja sam... Inače, stan, kao što ste i videli, bio je obezbeđen, znači, klimom, imao je tamo onaj veliki ventilator sa svetlom, frižider, kuhinja, imao sam veš mašinu koja je prva 4 dana nije radila kako treba, jer oni su kupili veš mašinu i mislili su da samo treba doneti veš mašinu i ostaviti je i ona radi. Ne, mora da se izvade oni šrafovi koji blokiraju centrifugu, blokiraju bubanje da se okreće, da suši, zato što je to zbog transporta tako i kada se mašina transportuje kući, to već mi znamo, jer tako Balkanci, ta 4 šrafa se izvadi napolje i kada se izvade napolje, onda može čovjek normalno da pere i da suši veš. Međutim, ja nisam želeo da čačkam tu veš mašinu,
I rekao sam ljudima problem, oni su došli i naravno da su, znaš, prvo je ta neka devojčica pričala na telefon, kao pa znaš, mislim razumeo sam, ja razumem španski, ali ne znam da ga pričam, znaš, oni su, on je stavio previše veša, pa pokvario je mašinu, pa ovo ono, dok ja njoj nisam objasnio neke stvari. Onda mi je bila jako zahvalna i onda je njena baka bila isto jako zahvalna, došla je 2-3 puta, želela je da pričam sa njenim mužem koji je iz Belgije inače, i koji mi je pričao malo više o biznisu, kakav on biznis ima i šta treba uraditi u ovoj zemlji i na šta treba obratiti pažnju. I hvala mu puno za to, pričali smo na nemačkom i dosta pravaca mi je dao mi je broj telefona, kontakt info, gde sam ja posle saznao da ta žena ima plantaže kakaa, plantaže manga, i mnogo zarađuje tu, ima 2 hotela, ima dosta tih stanova koje je iznajmljio kao Airbnb. Naravno, to i jesu bile moje ideje i pre nego što sam došao, ali ja sam želeo kontakte, ja sam želeo informacije i napravio sam i stvorio sam kontakte, imam jako dobar kontakt sa tom ženom koja je advokatica, koja će mi naravno trebati. Imam već u planu da kupim plantaže kakaa, za mango nisam razmišljao, ali plantaže kakaa definitivno. Ljudi, vi za 3 do 5.000 eura možete neka 3 do 6 km plantaže da kupite kakaa i to je jako dobro. I ako imate dobru ideju, to možete da plasirate na tržište, čak i u Srbiji, i svašta nešto, znači morate imati dobru ideju. Ja imam ideju, nemam para. Verovatno je većina, kao i vi, nemate love, ali čovjek može uzeti kredit, investirati, bolje i to nego da uzmete kredit kao što mnogi to rade i onda idu u Crnu Goru na more. Druže, u Crnu Goru, ono, gde jesi lud. Ok, moj treći dan, imao sam u planu da upoznam nekoga, neku osobu s kojom se već čujem dugo, međutim, ta osoba nije imala vremena sve vreme dok sam ja bio tamo. Onda sam ja odlučio, ok, onda ću ja da uživam i sam da stvaram kontakte, sam ću da pokušam da skontam ovo mesto. Koliko god bilo vruće ovde, oni dok voze motore nose dukseve, brate, i neke prsluke i šta ti ja znam. Ja bi trenutno išao golišav, vreme je prelepo, ali evo, kao što možete da vidite, motori su ovde glavna stvar. Da, znači nose dukseve na ovo vreme, ovo je strašno. Mislim i da voziš motor u majici po ovom vremenu, pa ne bi osjetio hladnoću sigurno. Ali okej, to je njihova fora. Evo ga, ovo je taj njihov tržni centar, Jumbo. Da, ono, ništa posebna radnja, sve osnovno je tu. Mešani proizvodi, ima nekih uvezenih iz Grčke. Dobra stvar. Upoznao jednu divnu osobu, stvarno divna osoba. Ja ne mogu da verujem kada je meni ta osoba, kada je meni ta devojka rekla da za 4 godine veze njen dečko nju nije nikada odveo na more. Vama treba da bude jasno da ona živi u gradu koji nije tako daleko od mora, kolima 30 minuta. Nema busa, ima buseva koji voze, ali to je...
teško za objasniti, znači neće vas odvesti direktno tamo na more, nego do nekog grada i onda iz tog grada morate ponovo bla bla bla. Uber vozače, koliko sam primetio, tamo niko ne uzima, niko ih ne traži. Dobrodošli zajedno sa dozom realnosti u Dominikansku republiku. Kao što možete vidjeti, vozimo se trenutno ulicama. Kasnije kad uđete u uži centar ovoga grada je malo katastrofa. Ali ja sam uzeo Airbnb u jednom gradu koji je još gori. Taj Airbnb ste verovatno gledali u prošloj epizodi. Da bi neki uvod u celu ovu priču. Došao sam ovdje, zašto? Zato što želim da pobegnem od Evrope, smatram da Evropa više nema šta da ponudi i smatram da je Evropa postala jedan veliki problem, da je psihički više se ne može to psihički izdržati i voleo bih da se preselim ovdje, to definitivno. Iako izgleda haotično, verujte mi, ima tu neku dozu opuštenosti. Ljudi kao ljudi žele da pomognu, dobri su, to sam već rekao u prošloj epizodi. Odgovorit će vam na pitanje, iako vas ne razumeju na engleskom, ali definitivno će biti tu da vam pomognu, da vam objasne na njihovom jeziku, naravno, iako ne znaju engleski, jer oni će shvatiti šta vama treba. Španski znam onako, ništa posebno, dovoljno da se sporazumem, ali sada ga znam još više posle 2-3 dana. I da, kao što sam i rekao, voleo bih da se preselim u ovako neki grad, ali ne tek tako da živim pod nekom kirijom ili nešto, već da kupim nešto, neku kuću, neki stan. Čak ni ovdje nije jeftino, ali ta cena, ono što se nudi recimo u Nemačkoj za 200.000 eura, ovdje možete za te pare kupiti kuću sa bazenom. Možete da otvorite restoran za te pare, možete mnogo toga. Zemlja ova pruža mnogo mogućnosti i verujem da će da se razvije vremenom još više. Da, hrana je dobra, iako mogu da kažem ako bi ovdje napravili neki restoran ili neki kafić sa nečim malo drugačijim, posebnim, mislim da bi to definitivno išlo i ljudi bi se obradovali. Da, ovdje su ljudi šaroliki. Šta znači šaroliki? Pa znači to da ima ih svih vrsta i veličina, znači beli, crni, plava kosa, crna kosa, plave oči, zelene oči, stvarno su ljudi lepi i to su vam sve Dominikanci. Naravno, bilo bi dobro da ih pitate pre nego što uopšte uđete u neki kontakt sa njima, ako neko od vas traži, ne znam, neku vezu ili nekog prijatelja, najbolji za to su Dominikanci, ali zašto kažem u Dominikanskoj republici su najbolji za to Dominikanci? Zato što ovdje imamo i ljude koji su iz Haitija, ali to vam baš ni ne treba, jer Haićani baš nisu nešto popularni, tako da preporuka je da imate kontakt samo sa pravim Dominikancima. To vam je ono najbolje što možete da uradite. Koliko sam razumeo, ova zemlja je jedna od retkih koja se finansijski, to jest ekonomski i turistički naravno drži u odnosu na druge zemlje kao što je Kolumbija, trenutno Argentina, kao što je Kuba trenutno. Oni se dobro drže, funkcionišu još, kao što može da se vidi. Da, ovdje imate dosta različitih stvari za uraditi. Što se tiče biznisa, poslova, ovdje može dosta toga da ide. Ali ja sam više za neku hranu, pošto oni vole da jedu. Obožavaju. I mislim da bi čak naša balkanska hrana njima bila ono wow. Osim toga, ovdje kada se probudite ujutru, pošto ja živim u Nemačkoj, to već znate, rekao sam vam, ja kada se probudim u Nemačkoj ujutru, ne želim da mi počne dan. Nisam nešto raspoložen.
sad ono kao jaj, pogotovo sad što su ljudi sve gori i gori. I nije mi do ničega. I onda ono kao ajde samo da izguram dan. Kada sam slobodan, ne radim ništa, sedim kući, gde da idem jer je vreme loše, pada kiša. E sad ovde, probudim se u 6 i jedva čekam da mi počne dan. Spreman sam da idem napolje. Ja normalno ne izlazim napolje kao što sam rekao. Znači PlayStation, kuvanje, YouTube, serije, filmovi, ali ovde nemam interesa za tako nešto. Želim da izađem napolje, da vidim ljude, da se provozam do radnje, hoću da osjetim to sunce, da idem na more, svašta nešto. Znači, zemlja definitivno pozitivna, lepo reaguje na raspoloženje, uklanja tu depresiju, ljudi su svi nasmejani, iako, evo, kao što vidite, žure, tu nema levo, desno, napred, nazad. Nema tu nekih teških znakova što treba da pratite. Jednostavni su. Ja ono što radim jeste vozim veoma pažljivo i puštam ih, jebi ga. Nema veze, šta da radim? Wow, kolika rupa, druže. Poznavajući ovu ulicu ima još jedna takva rupa, tu negde. Da, to je ono što je mene, evo je, to je ono što je meni iznenadilo jako. Ima jako puno problema sa putevima, znači strašno, s obzirom da ne vidim nigde neka teška vozila, kamioni i šta ti ja znam, vidim automobile i vidim mnogo motora. Odakle te rupčage, to meni nije jasno. Autoput, vidi se da su se dosta potrudili autoput da srede i gde god idete, kad god vam se pojavi da platite taksu, to je da platite putarinu, putarina je uvek ista koliko god vi brzo vozili. Inače, ograničenje u Dominikanskoj Republici je 100 km na sat, ne smete ići brže, kao što sam ja pre neki dan pa sam platio kaznu, ali o tom potom. Samo 100 km na sat. Tamo gde je Samoa je na drugoj strani zemlje, tamo se vozi 80 na autoputu. Tako da morate da vodite računa o tim stvarima, to je jako bitno. Evo, prvi kamion, znači. I to oni američki. Dosta njih sanja da ode u Ameriku, dosta njih ima taj neki plan. Misle da je Amerika jedna jako velika prilika. Ne znajući da ovde u stvari imaju mnogo toga i da Amerikanci žele da dođu ovde. Ja nisam želeo da odem, kao što sam već i rekao, nisam želeo da odem u neko turističko mesto gde je bazen, otvorena plaža, imam hotel i to je to. Ne, hteo sam da upoznam ovaj narod, vidim kakvi su, šta rade, kako razmišljaju i pravo da vam kažem, evo, upoznajem ih i to vrlo dobro i drago mi je što nisam otišao tamo gde je non stop lepo, nego vidim i lepo i ružno i problematično i nešto za popraviti, ali sam u mnogo velikom kontaktu sa ljudima, baš zato što nisam otišao u hotel, nego sam otišao u neki Airbnb u nekom gradu koji je jeftin, koji nije tako skup, koji opet nije nešto, da kažemo, bogat. Tako da to preporučujem svim avanturistima, jer ja sam imao baš dobru avanturu prva 2 dana sa prednjom levom gumom koja je naletela, to jest ja sam naleteo na 2 eksera, pa se izduvala. I onda sam je nosio da se krpi, pa sam je zakrpio, otišao do drugog grada da upoznam neku curu i njenu porodicu, pošto su oni stvarno jako gostoprimljivi i jako su dobri ljudi, fini, kulturni i sve. I ja sam odlučio da se upoznam s njom, upoznali smo se i njena porodica mi je pomogla da nađem negde gde ima da se popravi to.
ona je otišla sa mnom i ja sam kupio novu gumu za 20 eura, vidi ovoga, vidi ga. Gde će suprotan smer, majku ti, sa 2 pune linije. Eto, oni ne vode računa o tome, to mora da vam bude jasno, to njih ne zanima. Znači, oni kako misle da treba da se voze, oni će tako da voze. Tako da, hvala dragom Bogu što me čuva, to mogu da kažem. Da, i onda sam ja kupio novu gumu, jer dečko je rekao nije dobro popravljena, ali popravit ćemo je. Ali ja sam mu rekao koliko košta nova guma, rekao je 2200 pesosa. I je rekao nema veze, i on je uzeo novu gumu i stavio novu gumu i hvala Bogu nemam problema. Jeftina je zemlja, nije skupa, ali ako pucate pare kao ja, budala, na eto, prekoračenje brzine, ne znam, svašta nešto, jel, prekoračenje brzine, pa onda ta guma i to, na tu glupost gubite pare bez veze. Ali u svakom slučaju ja preporučujem da dođete u ovu zemlju, prvo da uživate, dođite kako god želite, ali eto, to je jako dobra ideja da odete u neki grad, uzmete auto i preporučujem da idete znači ne u neke restorane, nego idite brza hrana, znači ono na ulici, ulična hrana, to je, vidi, velika preporuka, obavezno da idete u El Macao, prelepo more, prelepa plaža, a to ću vam pokazati još, vidjet ćete, ja sam uživao, ja sam bio wow, i mnogo mi je drago što me cura odvela na tu plažu. Dominikanska republika. Evo ga, sad ste mogli da vidite, znači samo ubacivanje, nema tu žmigavca, nema tu ničega, neki čak nemaju ni svetlo, pa uveče kad vozite morate da vodite računa, mislim, svašta sam video, stvarno, video sam i lika koji vozi kola bez šofer šajbne, stavio je naočara za sunce i cepa i to nije vozio sporo, on je dao gas. Evo ga ljudi, bio sam u Otra Banda, to vam je blizu Punta Cane, kupanje, zajebancija, sada sam u pravcu Boca Chica, San Pedro de Macorís, gde sam i uzeo Airbnb, uživanje, jednostavno, kuliranje, ljudi, bez auta ne možete ništa, bez auta ne možete da idete od grada do grada, znači pravilo desne strane ne postoji, to zaboravite. Šta da vam kažem, osim da Dominikanska republika je lepa zemlja koja treba da se izgradi, morate da vodite računa, znači ovde se na autoputu vozi samo 100. Vozi se 100, u Samani se vozi 80, sad gde je Samana, ne znam ni ja sam, to je neki deo Dominikanske republike, znači na autoputu se ne ide brže. Za 100, znači za 12 km/h više sam platio 4000 pesosa. Sad koliko je to 4000 pesosa tačno, ne znam, verovatno ću napisati ovde negde u videu koliko je to eura. Evo, sad malo pre me kontrolisala vojska i vojska mi kao jedan lik teo da me pusti, sasvim je bio ok, korektan, dok ovaj drugi lik je prišao i kao šta imamo, kaže ovaj nemamo ništa, sve ok, i teo je da me pošalje, međutim ovaj me zaustavlja opet i kaže kao, jel imaš neki poklon za nas, imaš nešto da mi pokloniš, rekao šta da ti poklonim, tvoji prijatelji mi rekao uzeli 4000 pesosa, i on me gleda, ko? I rekao tvoji prijatelji, kaže danas, i rekao da, danas, i onda kao ne, ajde ok, dobro je kao, zamisli ti to druže, milicija vojna, znači strašno, ovde ima još tih nekih stvari koje treba da se menjaju, tako da to treba isto da vam bude jasno. Evo, posle 12 godina, koliko sam u Nemačkoj, dobio sam nemački pasoš i kada sam dobio nemački pasoš, kao što sam i rekao, tražio sam neku zemlju gde mogu da investiram, gde mogu da živim život, da uživam, i našao sam je i otišao sam da vidim kako je to zemlja, i ono što sam želeo jeste da idem na more. Ja sam bio 5 dana na moru, 4-5 dana na moru, ali pričam o kupanju. A ovako sam definitivno non stop, stalno sam bio, prolazio pored mora, bio na moru, bio na šetalištu. I ja sam otišao prvi put taj 3. dan na more i meni je bilo prelepo. El Macao se zove plaža. Prelepo, čista voda, ljudi, ja tako čistu vodu ne sjećam se kad sam video. Znači čista voda,
more, sve je bilo jako lepo. Pogledajte što je lepo, evo tu su neki apartmani. Da sam znao da ću sa ovom curom trenutno da provodim dane, ja bi uzeo apartman ovde, a ne tamo. Naravno, ljudi su jako, evo pogledajte, kokoške ovde kljucaju oko đubreta, znači ne znam šta da kažem. To je ono što ja pričam, u svakom gradu, nema veze koliko je grad veliki, ljudi drži kokoške, krave, znači normalno kao da je selo, a u stvari nisu tako izgrađeni. Nisu tako izgrađeni i ne samo to, mislim da će kroz 10-20 godina ovo mesto da bude mnogo drugačije. Ovo će se rušiti, ovde će biti zgrade. Ja verujem u to. Zašto? Zato što je ova zemlja počela da se gradi sve više i više i postaje polako tražena u svetu, da ljudi dođu ovde, da kupe nešto, da žive stranci, jel, kao ja, kao možda vi. Pazi, svi naši ljudi beže nazad za Srbiju, žele da žive u Srbiji, posle življenja u Nemačkoj, jel? Međutim, istina je ta da ćete mnogo jeftinije proći ako živite ovde nego u Srbiji, verujte mi. Ok ljudi, veliki pozdrav Doza realnosti ovde, sada smo na plaži El Macao, mnogo je lepo, ulaz je besplatan, a prebrutalno izgleda. Ono što mogu da vam kažem jeste da morate dođete ovde, ovo je raj na zemlji, znači Karibi su jednostavno prebrutalni, ulaz je besplatan, ali možete ovde leželjke da iznajmite, uživancija definitivno. Ima dosta ljudi, juče je bilo mnogo toplije i nije bilo toliko ljudi, međutim sada ih ima i previše. Tako da sve preporuke, pustit ću vam jedan prilog gde ćete moći malo da uživate u talasima ovog prelepog mora i ove prelepe plaže. I vidimo se u sledećoj epizodi gde ćemo nastaviti da pričamo o Dominikanskoj republici.